nerado učestvujem na ovim promocijama zato što ljudi od struke i kompetencije treba da govore o slikama. Kada je o slikarstvu reč, ljudi iz pozorište branše kada je reč o pozorištu, književnici kada je reč o književnosti, ali danas govorim sa velikim entuzijazmom i velikom radošću, zato što nisam baš potpuno nekompetentan, nisam ni dramski pisac, niti sam obrazovan u tom smeru, ali jesam napisao 5 knjiga i jesam gledao gotovo sve filmove i drame Zorana Radmilovića i jesam ljubitelj rock'n'rolla, a prvo je bio rock'n'roll, pa Zoran Radmilović. No, šalu na stranu, nije reč o ličnim ispovestima, teško je napisati knjigu o glumcu. Svaka čast svim glumcima, ali nije slučajno da je ovaj roman, koji će svako koga bude čitao, pročitati u jednom dahu, kao što sam ga ja pročitao, koji je i zanimljiv i intrigantan, i emotivan, i potresan, i duhovit, i ja imam neka saznanja iz različitih izvora, kako bi rekli u Holivudu, baziran na istinitoj priči, jel tako? Dakle, nema nikakve romansirane biografije ovde, ovde je sve zaista tako kao što je bilo. I zato je ovaj mladi čovek, Dušan Stojanović, meni je čast da ga predstavim i da istaknem naše zadovoljstvo što je svetska premijera knjige Život iza zavese, večeras u Novom Sadu, a tek sutra će biti u Beogradu u Ateljeu 212 i zato smo mi posebno počastvovani. Verovatno nije slučajno, jer ne postoje slučajnosti pod kapom nebeskom, vi to znate koji se družite. Bilo je namerno. Da, bilo je namerno. Ako jedna predstava kao što je Kralj Ibi ili Radovan III. Je zamišljena i koncipirana i po tekstu treba da traje 80 minuta ili 90, a traje u praksi 180 minuta, to znači da je ono od 90. do 180. minuta apsolutno kreativnost, improvizacija, dah, duh i umetnost. To je ono što, neka oproste svi sjajni glumci koje ja obožavam iz naše prošlosti, to je ono što čini dramatičnu, drastičnu, istorijsku, epohalnu, kako god hoćete, razliku između Zorana Radmilovića i ostalih glumaca, jer je on glumac, ali usto i komičar, intelektualac, šoumen i sve ono zbog čega su ljudi dolazili stotine i stotine puta i na Kralja Ibija i na Radovana III. I zbog čega i sada i čak u ovim najnovijim generacijama koje mnogo manje znaju nego neke starije kada ih zaustavite, znaju sve te njegove sjajne replike i svih onih sjajnih filmova koje smo gledali. Prema tome, ovde nije reč o glumcu, već je reč o jednoj od najznačajnijih ličnosti naše umetnosti tokom 20. veka. I zbog toga je ova knjiga izuzetno značajna. Zoran Radmilović je s jedne strane obale, ostali glumci su sa druge strane, to je moj sociološki stav, neka se ne ljute svi bardovi glumišta. Mi smo ovde pre nekih pola godine u Kulturnom centru Novog Sada pokrenuli kompleksnu, žestoku i beskompromisnu akciju protiv kiča i šunda, tražeći da se oporezuje svo ovo smeće koje truje našu omladinu. I pitali su nas, a pre nego što su nas pitali, mi smo rekli ne samo da se oporezuje kič i šund, nego da se ponude adekvatni sadržaj našoj omladini, jer ako ne treba da odrastaju na Filipu, Staniji, Kristijanu i ostalim ljudima sa dna kace, kako se nekada u Srbiji govorilo, ili sociološkim rečnikom rečeno, sa margine, iz mulja, i ako imate mladiće i devojke koji odrastaju po modelu Kristijana i Stanije, kako ćete društvo imati sutra? Imaćete društvo kriminalaca i prostitutki, kao dominantni model, ne elite, nego jet seta, to je još jedna sociološka razlika između elite i jet seta. Šta možemo da ponudimo? Pa slušamo jadikovke kako nema para, pa ovo možemo da ponudimo.
izvolite gospodo, snimite i prenesite i na YouTube i predsedniku vlade i predsedniku Tomislavu Nikoliću, koje veoma poštujem, i ministru inostranih poslova i ministru obrazovanja. Ovo možemo da ponudimo, ovog čoveka možemo da ponudimo. Dušana Stojanovića, koji je seo i marljivo godinama radio, mukotrpno, da pokažemo njegov znoj, da pokažemo kako mu je opala kosa zbog toga, zato što je mukotrpno sedeo i zagrejao sve stolice, godine su rada iza ove knjige, teškog krvničkog rada, skoro kao u rudniku, da bi se nešto napravilo. I taj Đoković, na koga se svi ugledaju i kome svi zavide, mukotrpno i teško radi. Nema sreće i spasa i društvenog prosperiteta i perspektive od izležavanja i rušenja stolica i stolova u po farmama i velikim bratovima, i ukoliko se to ne iseče, ne iskoreni i ne marginalizuje, imaćemo društvo prostitutki, kriminalaca i protuva. To je perspektiva naših sinova i kćeri. To je s jedne strane, i s druge strane imamo ovako nešto. Hteo sam da kažem, šta da ponudimo? Da ponudimo priče iz nepričave. Malo pre je tu bila jedna tribina, pa je neko pominjao programe koje je snimala televizija Novi Sad. Da li se sećate te fantastične serije za decu gde Milena Dravić i Zoran Radmilović razgovaraju? Tu su srpske narodne pripovetke, tu su neki recepti za jela, tu su neki saveti, tu je međusobno poštovanje, tu su razgovori o susedstvu, dakle tu je društvena zajednica, o domaćim životinjama, tu se deca uz vatru, uz gibanicu, uz kiselo mleko uče nekim pozitivnim vrednostima i stvarima. Izvadite to iz bunkera i puštajte to na RTS-u. Eto već rešenja. Da li je bolje da imamo rol modele, kako danas vole da kažu, kao što su priče iz, ne mogu da se setim imena likova, Zorana Radmilovića i Milene Dravić, ili ćemo rol modele Kristijana i Stanije? Što bi rekli za Pal Mal, mislite o tome, izbor je veoma, veoma lak ukoliko želimo da dišemo, ukoliko želimo kiseonik, vazduh, perspektivu, budućnost, ukoliko želimo destrukciju, freudovski rečeno tanatos, smrt, bespuće, provaliju, propast, onda ćemo birati farmu i velikog brata. Izbor je na nama. Izvolite, koliko nas je tu, možda smo malobrojni, možda nas je 20-30, možda farmu sada gledaju milioni, ali setimo se mnogih istorijskih bitki još od i pre Biblije, i Mahabharate, i Ramajane, i mnogih svetskih slavnih spevova. Ne počinje sve ravnopravnim borbama, počinje i bitkom Davida i Golijata. Nas je malo, ali ovde su misleći ljudi kojima nije bilo teško da ustanu iz svojih udobnih konformističkih fotelja, da protegnu noge, upale svoj automobil, dođu na promociju, pogledaju jednog čoveka koji ima 30 godina, koji je već ima decenije rada iza sebe mukotrpnog, da sedne da napiše jednu, verujte mi, nemam apsolutno nikakav lični interes, jedan dinar neću zaraditi od ovoga, da kažem jednu fantastičnu, toplu, čitljivu knjigu da vas oplemeni. Šta je umetnost, rekli su davno, umetnost je u pravom smislu te reči ono kada vi, nakon konzumacije, moderno rečeno toga, bivate plemenitiji i bolji čovek nego što ste bili pre nego što ste datu umetničku stvar konzumirali. Ja sam nakon ove knjige bolji čovek, razvijenijeg rečnika, plemenitijih emocija, i zato dok nas ima i dok imamo snage i daha i krvi u sebi i razuma, i dok nismo zombizirani do kraja, dajte da se borimo i da ne prepustimo da naše generacije idu u provaliju, već da idu za ovakvim ljudima koji pišu o slavnima, i da se sećamo naših velikana kao što je Zoran Radmilović.